nauke. Hvala vam što ste došli, ali kako ste odlučili da večeras budete ovde sa nama u ovako velikom broju? Pre nego što odgovorimo na to pitanje i mnoga druga koja se odnose na izbore i na odlučivanje, imam jednu vest za vas. Ta vest nije da smo uspeli nekako da uđemo na scenu, nego je vest za koju takođe pretpostavljam da je vrlo mala verovatnoća da postoji neko u sali ko s tim nije upoznat, ali ipak mi je važno da podelim sad to s vama. Dakle, izašli su novi elementi, to je vest koja je za nas mnogo važna. I novi elementi su nas podstakli da temu broja, četvrtog broja elemenata, uzmemo kao temu večerašnje tribine, no kao što smo i obećali, najavljujući događaj, tema razgovora večera će biti malo drugačija od sadržaja temata na 20 strana koje imamo u elementima. Sad, ta ideja da tema četvrtog broja elemenata bude baš odlučivanje i izbori je s jedne strane definisana činjenicom da se nalazimo u izbornoj godini, kao što znate, u narednih mesec dana ćete znati sve bolje i bolje. A ovo je godina u kojoj su izbori u Americi i u drugim nekim zemljama, svakako jedna od tema koja je važna u 2016. To je bila jedna strana motivacije. Druga je bila da u elementima pokažemo kako zapravo kada donosite jednu od 10.000 odluka koje se donose u toku dana, zapravo niste sami i često se nalazite u situaciji da na tu odluku utiču mnoge stvari oko vas, pa i drugi ljudi, a isto tako niste sami zato što mnogi naučne discipline već nekoliko decenija vrlo intenzivno se bave pitanjima izbora i odlučivanja i deo te priče ćemo svakako čuti večeras, a deo se već nalazi u četvrtom broju elemenata koji su od danas na svim kioscima u Srbiji, skoro svim kioscima u Srbiji, a mogu se kupiti ovde na ulazu u veliku salu SPC-a. Druga vest koju hoću da volim s vama je da mi ovde u sali večeras, iako nas ima popriličan broj, nismo sami. Ovo je, dakle, prva takva neobična tribina koja se održava istovremeno ovde i još 9 gradova Srbije. Dakle, u ovom trenutku sa nama je 9 gradova koji nas prate i koje ćemo mi takođe videti. Dakle, uz ideju da se centar decentralizuje, centri za stručno usavršavanje su večeras pozvali svoju konkretnu publiku i oni će biti tu sa nama i pratiti šta mi ovde pričamo, a tokom večeri ćemo moći i njih da vidimo. To je razlog zbog raznih tehničkih poteškoća, oprostite na njima, ako ih budete to večeri. Dakle, mesta na kojima se otvaraju naučni klubovi i mesta koja su večera zajedno s nama su Šabac, Leskovac, Smederevo, Kruševac, Novi Pazar, Užice, Niš, Čačak i Knjaževac. Sad vas pozivam, pošto su prvi put tu sa nama, da ih pozdravimo jednim aplauzom. Posebno zahvalnost dugujemo jednoj zaista izvanrednoj ekipi Timeline produkcije koja potpuno volonterski i dalje potpuno volonterski se pridružila organizaciji CPN Tribina i dakle bez njihove pomoći mi ne bismo mogli da izvedemo ovo večeras uključenje svih gradova, inače na njihovom sajtu kao i na Elementarijumu svi oni koji nisu tu mogu da prate live streaming, pa eto pozdrav za sve oni koji nas tako gledaju. Večera su sa nama dr. Kaja Damjanović iz Laboratorije za eksperimentalnu psihologiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Voja Antonić, naučni publicista i autor izvanrednih članaka o racionalnom razmišljanju i jedne vrlo divne knjige koju najavljamo svaki put da li postoje stvari koje ne postoje, dr. Oliver Tošković koji dolazi sa odeljenja za psihologiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, ali takođe član Laboratorije za eksperimentalnu psihologiju, i dr. Zoran Lučić sa Matematičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, do pre koju godinu izvršni direktor organizacije CESID, tako da možete da pretpostavite o čemu ćemo večeras razgovarati sa njim. I sa našim zastavljamo na samom početku, dakle, zašto donosimo iracionalne odluke? Dobro večer svima. Drago mi da sam sela na pravu stolicu posle više pokušaja.
zašto donosimo, pa iz istog razloga zašto donosimo i racionalne odluke, a to je da kada psihologija pokušava da odgovori na takvo pitanje zašto smo doneli neku odluku, a ne neku drugu koja je takođe, zašto smo se odlučili za jednu mogućnost, a ne za jednu ili više drugih koje su bile alternativne, zapravo pokušava da uporedi ponašanje pravih ljudi, ponašanje svih nas, naše svakodnevno ponašanje sa principima racionalnog odlučivanja, to su pravila racionalnog odlučivanja sa teorijom verovatnoće i sa logikom. Dakle, i pretpostavljam da svi vi znate kao i ja da nismo baš ni logični uvek, niti smo baš uvek racionalni, niti baš baratamo verovatnoćama onako kako nam teorija nalaže. Sad, psihologija pokušava da mapira i da nađe uslove u sredini i kod osobe kada ćemo biti ono što se ti nazvao iracionalni, a ono što se u savremenoj psihologiji ne zove iracionalno, nego ograničeno racionalno. Dakle, mi nismo iracionalni, nismo ni racionalni, nego smo ograničeno racionalni, mi kao vrsta. To je jedan koncept kojim se psihologija sada služi da objasni tako odstupanja od onoga šta bi se smatralo racionalnim i time ću sad za ovaj minut da završim. Ono što je racionalno po ovim normativnim modelima koje sam navela, da je verovatnoća, logika, normativna teorija odlučivanja, to su te ozbiljne čvrste teorije koje nisu došle iz nekih humanističkih i društvenih nauka i ne opisuju pravog čoveka, opisuju neki ideal kojima se u manjoj i većoj meri stremi. Racionalno bi bilo ono ponašanje koje nam povećava korist. Dakle, kada se ponašamo, razmišljamo i mislimo na taj način da povećamo sopstvenu korist, to bi bilo označeno kao racionalno. Ako činimo nešto na sopstvenu štetu, to bismo smatrali iracionalnim. Kasnije, sad kad smo već probali malo da osvetlimo kako postoji jedan kompleksan mehanizam kognitivnim naukama koji objašnjava šta se u ljudskom mozgu dešava kada donosi odluku, Bojo, da li možete da nam kažete kako mašine donose odluke? Mašine zapravo ne donose odluke. Mi imamo iluziju samo da mašine donose odluke. Sad, zavisi zapravo kako ćete to tumačiti. Vi kad ste dolazili ovde, sigurno ste imali nekoliko ulica da pređete, nekoliko semafora ste imali i vi ste videli da vas semafor ili propušta ili vas ne propušta. To ne znači da je taj semafor doneo odluku. On zapravo ima nekakvu odluku koju ćete vi verovatno poštovati, bar na ovim prometnim ulicama. Ali to ne znači da je on doneo odluku. Mašine su zapravo determinisane, one, čak i kompjuteri kao vrlo složene mašine, one ne donose svoje odluke, one zapravo rade ono što je njihov programer dok ih je programirao, što je on odlučio kao čovek u to vreme, ali one kasnije se ponašaju samo po tom programu i nikako drugačije. Postoji jedan samo izuzetak od tog pravila, to su takozvane neuronske mreže, to je nešto što su pre možda 20-ak godina novinari naročito dohvatili i rekli su, aha, evo, stvara se veštačka inteligencija, dobit ćemo uskoro veštačkog čoveka, što se pokazalo kao vrlo netačno, pa na kraju je čak i u stručnim krugovima taj termin veštačka inteligencija polako, ali sigurno napuštan. To što rade neuronske mreže i što rade mašine koje smo nekada proglašavali za mašine koje imaju veštačku inteligenciju, to zapravo nije inteligencija u pravom smislu reči, to je nešto drugo. Tako da, teško da možemo reći da mašine donose odluke, ali zato mi vrlo često imamo tu iluziju da one donose odluke. Zamislite recimo da ste se našli negde u nekom kockarskom salonu, pred onim, znate kako izgledaju one slot mašine za kockanje, svaki put ta mašina treba, pod znakom navoda naravno, da donese odluku da li će nam uzeti pare ili će nam dati pare. Što, valjda tim ljudima koji su pasionirani kockari, njima to puno znači. Ta mašina na neki način donese odluku, ali to zapravo opet nije odluka, postoji nešto u toj mašini što se zove random generator koji
donese nekakvu, ajde da kažem, odluku od koje zavisi da li će nam ta mašina samo uzeti pare ili će nam povremeno i dati pare. To može da bude čak pravi naziv za te softverske mašine, bar ne hardverske, koje generišu slučajnost, zove se pseudo-random generatori. Znači, čak ni to nisu generatori nasumičnih odluka, odnosno brojeva, ajde da kažemo, čak su i to pseudo-slučajni brojevi, znači postoji neki veoma veliki niz koji se stalno ponavlja, ali on je tako veliki da se on u životu vas i one neće ponoviti dva puta, ali je opet nekako matematički determinisan i opet, znači, postoji nekakva nepredvidiva odluka te mašine, a ne odluka koju je donela ta mašina. Jedino, opet kažem, izuzetak, sad na taj izuzetak, bili bi kvantni generatori slučajnih brojeva. U kvantnom svetu, za razliku od ovog našeg makrosveta, postoji slučajnost, zapravo izgleda da samo slučajnost i postoji ništa više, ali u našem svetu ovde nema slučajnosti i nema mašina koje donose odluke, sve je to naša iluzija i naš utisak. Hvala puno. Olivera, malo čas Kaja otvorila nekoliko, prosto otkrila nekoliko mehanizama koji su iza donošenja odluke, ali kada bi se pozavio nekim i konkretnim primjerom i time šta zapravo kada donese bilo ko od nas neku odluku je moglo da utiče na to da ta odluka bude takva. Recimo, čovjek odluči da kupi novi stan ili proda stari ili automobil, promeni svoj život, promeni posao, tako dalje. Šta sve je možda zapravo uticalo na to više nego ono što on zapravo misli da je dobro dobro? Dobro večer svima. Kaja je otvorila Pandorinu kutiju, pa će da otvori još više. Inače, podsjetio si me, kad si rekao kako čovjek odluči da kupi stan, podsjetio si me na mog deda koji svaki put kad me pita gde živiš, naravno, upravo iznajmite razne stanove, vrlo lepo onako napravljene, u živaničnom smislu, i onda deda priča dedi, deda mi sluša, ona se kaže, a što ne kupiš novi? To mi nije bilo jasno. U stvari, ta odluka je očito negde zamišljena da je laka, tako da će kupovina na stan. Evo, kažeš neki primer, pa ajde nastavimo sa Pandorinom kutijom. Dakle, evo mene neko vreme muči jedan primer, pa da probamo da strpamo sve to. Pobegli ste ovde od živahne predizborne kampanje, pa da je ignorišemo. Dakle, zamislite sedite kod kuće. Zvoni vam telefon, onako, iz čista mira, javite se i to s druge strane ne kaže ovde Rambova telefonska centrala, nego kaže dobar dan, provodimo nagradnu igru, zdravstvo zdravlja, poboljšava zdravstveni sistem u Srbiji, dobili ste besplatni pregled ako vam treba. I onako splavno potpuno, zato ko vam nikad ništa besplatno dobio ovde, da ovde. I primenjujete kada je pojena neke heuristike, šta bi većini ljudi palo na pamet, gde baš mene. I zato primenjujete neki heuristik verovatnoće, pomišljate koja je verovatnoća da mene izaberu. To zapravo često radimo. Naravno, vi u to prosto ne uključujete zaista računanje verovatnoće u glavi, nego ste nastavite neki vaš osjećaj. Teško da su baš vas pogodili slučajno. Ako ste malo paranoičniji, onda vam prolaze raznih misli na padu, tako? Ali svejedno, to je kada vas neko pita, to je jedan od čuvenih primjera koji se proče po knjigama, kojih automobila više napravljaju, skupih ili jeftinih? Niste nikad brojali kola po ulici. Imate neki osjećaj da morate biti da napravljaju više jeftiniji, više ljudi i oni koji ima manje para i slično. Onda odete shvatite da je to privatna ordinacija koja vam nudi, tamo dočeka fini lekar, obave pregled, vi kažete bože šta se dešava, tako otišao sam u raj, to sve fino. Završite pregled, a onda vam kažu, jel možete samo sa gospodinom kratak razgovor da obavite tako lepo, i vi sad počinjete da sumnjate, tako.
kaže ti, jao, oni znaju za mene, neko vas je dočekao tamo. Znači, osnovite se na neka opšta uverenja, tako da stalno svi znaju. Jedno vreme, vrlo brzo, su ljudi počeli da imaju strah od toga, da ne smeju telefonom kad pričaju, da pomenu ime premijera. Kažu, snimamo se sve kako znali, sve što su ljudi sposobni, ali tako, imate kad zamislite, to je jako teško izvodljivo, tako da neko prati sve, ali to se brzo, u zavisnosti od stila, vlasti, raširi neka opšta ideja oko tome i manje više, čak i ako ne verujem u to, pomislim nekada što bi morao stalno da pričam to ime, otko zna, pa kažem premijer, jer ima više ovdje. Dakle, onda tako, ta neka opšta uverenja o tome kako svet izgleda, često utiču na naše zaključivanje i donošenje odluka o tome, tako. Često, recimo da vas se sećam, jednom su 90. neke momci za Taste Rapa su bili u nekoj emisiji i kao nagradno pitanje su tražili od gledalaca da odgovore ko je više puta bio na mesecu, Rusi ili Amerikanci. I naravno niko živi nije znao to, nisu znali ni oni. Kaže, ne znamo ni mi, ali imamo osjećaj za koga navijamo. To je neko opšte uverenje koje je bazirano na svemu. Tako vi imate neko opšte uverenje naroda, tako da nas prate, sve snimaju, zvali su me ovde, šta li će da mi kažu. Onda nastupi onaj grozni deo kao u svakom uvaljivanju raznih proizvoda, platim vam večeru, onda vas dave 2 sata dok ne kupite tamo neke šerpe. Ovi vas snime za džabe, tako, ultrazvuk, a onda vas dave sad vremena da se učlanite u vladajuću partiju. I sad ste vi u dilemi, tako, kažete, moram da donesem odluku. Često imamo taj osjećaj, neko nam je nešto učinio, a mi moramo sad da vratimo. Hoću ja biti loš čovek ako su me džaba snimili, pa ne glasam za njih. Hoću li biti loš čovek ako odbijem? Hoću li biti loš čovek ako prihvatim to? Dakle, taj neki međusobni uticaj, odnosno neka vrsta odnosa između ljudi, tako, a naravno sve je to personalizovano, tako ne dobijete pismo, nego sačeka neki fini gospodin, pa kaže, evo, da popričamo, tako blago, pa da vam iznad, evo, mi vodimo računa o vama. I vi sad imate taj neki osjećaj tužnosti, tako, i razmišljate šta da radite. Na kraju izlazite iz one kancelarije i razmišljate kao u ovom filmu koji ste gledali, tako imate jednu veliku moralnu dilemu za kupu. Da li ćete pogaziti svoje principe i sve u šta verujete, ako, sad je implicitno pretpostavljam da je nemoralno glasati za vladajuću stranku, ali izvinjavam se za to premijer Vučiću, ali on sad upitan je ovo. Dakle, Kikin da nije s nama večeras. Drago mi. Mislim, nije, ali... Dakle, zamislite da imate tu potrebu, tako, šta sad ja treba da uradim? Kao u ovom filmu koji ste gledali sa ovim čuvenim filozofskim moralnim dilemama kojima nas sve muče, tako. Sad će ispati još godine, da nećete ubiti jednu osobu ili petero, odnosno, hoćete li ubiti sebe, celu državu. Dakle, kao je važno. Dakle, sve ovo što sam pomenuo, ostavljene neke verovatnoće na verovanje većine ili neka opšta znanja, koja su često pogrešna, koja su često opšte uverenja, za opštim znanjima, na neke te osjećaje u međusobnim odnosima sa drugim ljudima i na kraju neke moralne dileme koje imate, sve to čini neku često nevidljivu potku skoro svake odluke koje donosite u životu. Za neke odluke su neke od ovih principa važniji, recimo kad se pitate koji ćete sapun da kupite, tako? Ja sam često mislio da reklame nemaju veze sama kao šta da kupim, a uđem u prodavnicu i shvatim da tako, veš mašina živi duže. Jedino njega znam, to je sve da je koncept, tu moral nemam, ali sa ovim glasanjem tu su naravno moralne dileme. Hvala puno. Mi večeras stvarno imamo fenomenalne sagovornike.
i nikad se ne žalimo inače i u drugim prilikama ako nas neko odbije među vremenu, ali ja ću napraviti izuzetak. Večeras sam zaista, mislim da nešto tako mi se služuju još jedan dodatni aplauz. Može. Ali ja zaista moram pomenuti sa vama i sa svim našim prijateljima iz 9 gradova da smo mi večeras želi da, pored naših sagovornika, imamo jednog pilota borbenog aviona koji svakog dana dok leti, dakle ono malo sati koliko ima naleta, donosi vrlo brzo, vrlo opasne, komplikovane odluke od kojih zavisi njegov život i život ljudi na zemlji, nešto desi. Piloti su bili vrlo raspoloženi da dođu, ali je Ministarstvo odbrane je bilo raspoloženo da dopusti, ali je komanda ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane se uplašila. Dakle, odlučili su da ne pošalju nikog. Više puta toliko večeri, mi moramo se polako priđemo na kraju, više puta toliko večeri se postavilo ovo pitanje koje sam rekao na početku, kako ste odlučili da večeras budete s nama. Ono što ja sigurno znam je da su ljudi koji su u drugim gradovima došli na večerašnju tribinu imali bitno drugačiju situaciju i mnogo je lakše doći na ovakve događaje u centru Beograda nego to uraditi u bilo kom od ovih gradova gde će uskoro biti naučni klubovi i zbog toga zaista mislim mnogo hvala Šapcu, Leskovcu, Smederevu, Kruševcu, Novom Pazaru, Užicu, Nišu, Čačku, Knjaževcu, što večeras nisu Kikinda. Hvala im stvarno i bit ćemo... Ićemo zajedno s njima centar, jer centar je tamo gde ljudi misle i radoznali su. Moramo vrlo mnogo da se zahvalimo večeras Dijani Marković, glavnoj organizatorki, koja je pokušala da bude istovremeno u 10 gradova, našoj timeline produkciji koja nam se pridružila i učestvuje u ovom Jovani Nikolić, Nikoli Zdravkoviću, Radoslavu Ćebiću, deo tima sektora produkcije u centru i ono što je svakako najvažnija stvar večeras, su naši sagovornici koji kao retko kad su večeras bili posebno inspirisani da govore, mislim da treba da ih pozdravimo sam. Velikim aplauzom. Ja vam preporučujem za razmišljanje dve stvari. Zahvaljujem se na odnosi da ne napustite pre završetka i da preporučujem da kod odlučivanja da naravno tu dođete, nemate večerašnji iskustvo.